I dobro večer svima, mrak je kod mene, 8 je uveče skoro, rešio sam da napravim nešto što mi je preko potrebno za neke radove što trenutno radim. Sada trebam da napravim nešto s ovim ovdje ležajima koje vidite za savijanje, to jest lučne, ako ste ikada vidjeli lučne profile, to jest cevi, to može da se napravi. Možete sami sebi kući da napravite malu spravu, zapravo da savija cevi u oblik 360 stepeni, bukvalno, ako vam to treba. Ja sam pokupovao sve što mi treba, tu su ležajevi, sad ću da donesem i te profile koji su mi potrebni. Nije mnogo potrebno materijala, ali u novcu bi to izašlo nekih, da kažem u startu, 5.000, oko 11.000 dinara materijala za ovako nešto. Sad ću da donesem i ostalo. Tako. Ovo je što ovdje vidite sve što je potrebno da se napravi ovako nešto. Jedino što je sada trenutno potrebno jeste dobra volja da se krene sa poslom. Za početak trebam ovaj P profil, šina kako god, da isečem na 40 cm x 2, dva parčeta od 40 mi trebaju ovog. Od ovog mi trebaju Fi 35 šipka, puna šipka kao što vidite, Fi 35. Od ove šipke mi trebaju 2 puta 20 i 1 puta 22 cm. Ja opet nisam tip koji sada sve mora da kupi. Ako ta sprava postoji kao što je lik na internetu tu spravu napravio, zašto ne probati i napraviti? Košta naravno, ne upuštate se u to kao ajde da probam pa bacim 100 evra. Ne, nego baš naprotiv, ako ste sigurni da možete, slobodno krenite kao ja i napravite tu stvar. Nećete se pokajati, jer sutra ta stvar može mnogo nekih drugih poslova i stvari da vam završi na brzinu. Prestajemo sa pričom i krećemo sa radom. A vi uživajte. I sada što prvo radimo jeste sečemo ovaj profil na 2 puta po 40 cm. Sad, od 30 mm nam trebaju 2 komada puta 2 komada. Znači ćemo prvo da izrežemo 2 puta ovako i onda ćemo da izrežemo na pola. Pa na redu je da ja popijem kafu, jer jebi ga. I kao što sam rekao, sada ovdje prvo što treba da radimo jeste da nađemo sredinu.
I u suštini to bi bilo to. To su rupe i sada bi trebalo da ubacimo, to jest da zašrafimo šrafove. Dobro jutro, evo nas ponovo, sinoć smo ostavili ovo ovako jer nam falili šrafovi, danas je nedelja ali hvala Bogu u Požarevcu asortiman radi 24/7, nema šta, svaka im čast, veliki pozdrav za asortiman Požarevac. Evo ga Cici, dobro jutro Cici. Kako si Cici? Kaži Unima i dobro jutro Cici. Pozdravio. Cici bio malo bolesan. Još ne može da prede lepo, još šušti. Pluća mu šušte, razboleo si imao kijavicu, ali bio je kod doktora i dosta mu je bolje nego što mu je bilo pre 2 dana. Toliko za sada, pa nastavljamo posle dalje.
Ljudi, da vam prvo krenem kadar pada kiša. Evo vidite kišu napolje. Znači ljudi, to je taj znak, znači kad pada napolje kiša, on mi pomaže. Šalim se, stalno mi pomaže sve. Sada treba da napravimo u ovome, a ti trebaš to da držiš. Ajde, držim. Beže se Pa dobro, sad jebi ga. Ali to je taj... Daj ga uvati. Ali ja ga stežem isto, nije kao da mi teško. Pa nije kao da mi teško, stežem ga isto, nego on jednostavno ispadne. To je to. Ne treba to. Da, nisu za kurac. No ovo su... Kliza ovo. Nekako. A je to da... Drži to. Na kraju. Mnogo je lakše. Tako. Sad mu jebi kilo. Sad ovo kapa, ovo vrte mi. Joj, krsna slavo! Dole moraš da držiš ponovo. Držim ponovo. Ajde, majstor. Vreme je da radim. Mora da odvrneš ovo, čekaj. Sad zavrni. Zavrni. Raširi malo klešta. Tako, isteži to. Aj sad stegni. Ne, toliko to, ovo odvrni. O, mater ti jebem, pa će mi izlomiš sve. Ajde sad. Stego! Nisi, ajde. Stegni. Obre, celu mašinu će mi polomiš jebem ti mater. Viš ti, nema. Dečko je Harvard student. Ajde, napusti mi radionicu. Ajde. Dečko je MIT, razumiješ? Pauza u klipu.
Što se tiče mašine, mašina je spremna. A ja sam znojav, kafa je tu. Jebeš znoji. Bitno je da sam ja napravio, meni luk ovaj treba. Znači ovaj veliki luk mi treba, ovo malo, to sam samo isprobavao da vidim koliko možda ide lepo. Tako da, to je to što se tiče ovog klipa, nema šta mnogo da vam predstavljam. Mašinica koja krivi kockaste ili ti kutijaste profile. Ne sad neke 80x40, nema šanse, to samo može da radi hidraulika i motori, a ručno ne. Ali profile 20-40, 20-20, 30-30, 40-40, to je to. Sada mi preostaje samo da ovaj lom sve račistim, spremim i krenem krivim profile za moj onaj gornji deo gdje se kače monitor. To je to bilo, mašinica, ukupno potrošeno 100 eura, napravljena i služi svrsi. Veliki pozdrav i očekujte uskoro klip, gaming, krevet, stolicu, fotelju, šta god. Pozdrav, ćao.